Ja sam Đorđe Marković, kompozitor iz Novog Sada. Završio sam Muzičku akademiju ovde u Novom Sadu, odsek za kompoziciju, osnovne i master studije. Pored, da kažem, ozbiljne muzike, bavim se i improvizovanom i eksperimentalnom muzikom. Nastupam nekad sam, nekad u sklopu nekakvih raznih ad hoc sastava. Moje bavljanje eksperimentalnom i improvizovanom muzikom je zapravo, nema veze sa pisanjem muzike. To je izvođenje i komponovanje u trenutku, koje se obavlja da li sam ili u nekoj grupi sa ljudima, sa nekim drugim muzičarima koji uopšte ne moraju da budu kompozitori, muzički obrazovani ili čak ne moraju da budu ni muzičari, da kažem. Tako da je to druga stvar. Kada komponujem i kada nešto zapišem, to uglavnom jeste fiksirano i ostaje, ja se ne vraćam nazad da bi menjao, ponekad nešto izmenjam ako je baš zahteva da bude izmenjeno, ali uglavnom ne menjam i delimično i zbog toga zato što već kada pišem ja uračunavam tu neku dodatnu slobodu koja mi je važna baš iz tog iskustva sviranja takve muzike koja je zapravo neodređena. Postoji onaj nekakav spor da li je muzika u partituri ili je muzika u izvođenju, koji je zapravo, da kažem, još iz srednjeg veka, a možemo reći i danas da traje, pa u tom sporu ja bih rekao da je muzika tamo da je muzika u izvođenju, ne u partituri. Nijedno izvođenje ne može biti isto. Čak i isti sastav ili isti izvođač kada svira uzastopno jedno te isto delo, ono bude različito. A da ne govorimo ako se radi o različitim ansamblima ili ne znam. Dakle, ja uvek uračunavam tu neku neodređenost. Glavna inspiracija mi jesu sami instrumenti, sami ljudi koji sviraju te instrumente, sam proces proizvodnje zvuka, dela, njegove realizacije. Dakle, to je nešto što mi je važnije, što je u prvom planu za mene, a u drugom planu jeste sama nekakav materijalni sadržaj, koji je naravno prisutan i važan, ali kažem on je u drugom planu, kao i sam taj kao konceptualni moment koji takođe jeste važan, ali jeste takođe i u drugom planu, u smislu nekakvog formalnog momenta. Pa iskreno, to je sasvim slučajno. Slučajno, zato što to je zapravo Ernst Bloch i jedan tekst filozofa Ernsta Blocha o muzici, koji sam ja čitao davno vreme i u njemu se spominje samo jedan isečak iz vidljivih metamorfoza koje sam ja zapravo ovde sad iskoristio. A to je taj gde se govori o nastanku flaute, jedan mit kako je nastala flauta uopšte, zapravo Panova frula, to je to. Što je meni bilo u stvari vrlo interesantno i meni se to urezalo negde kao kada mislim o flauti, meni je taj mit uvek bio prisutni. Nešto što je privlačno kod zvuka flaute, a to su ta neka baršunastost zvuka, šuškavost, taj vetar, to samo duvanje koje je zapravo prisutno kod svih duvačkih instrumenta i veoma je važno, ono čini negde jako, ono daje živost samom zvuku, ako koristite nekakve sintetičke zvuke, ono što kod njih nedostaje jeste jako velika preciznost koju čovjek ne može da dostigne i u čistoti zvuka i u nekoj melodijskoj, ritmičkom smislu. Ako je pitanje da li je komunikacija sa onim što se dešava u polju u kojem se neko bavi, u ovom slučaju važno, mislim da je važno. Da li, ako putovanje i promenu mesta stanovanja se odnosi na inspiraciju bukvalno nekakav odnos sa neposrednom okolinom, sredinom, zajednicom u kojoj se nalazite, ne znam, za to ne bih rekao, ne bih o tome nešto sad imao neki stav, ali ja lično ne menjam baš od nekakve zajednice i okruženja često. Ne osjećam se kao nomadski nekako, da kažem sad, stvaralac.